Opet, evo nastavka. Znači, samo smo zaboravili uvid u dužinu dlake. Evo. Znači, svako ko ima patuljastog šnaucera i usudio se da ga ovoliko dugo ne trimuje ili šiša, znači, zna koliko dlaka može da poraste. Imamo grivu, dobro, uši su šišane, ok, zbog higijene, znači unutra, naravno. E, to je to. Evo, još jedno, hvala ti što učestvuješ u eksperimentu. Dobro, e, to je ta dlaka, ok. Vidimo se za par dana, posle završenog trimonja. Mm-hmm.